Ti razumevaj, ne zna bebić su više nema. Ja sam znao da će se oni pomiriti i bebić sam govorio da... Znam, ne to je iz tvog iskustva kad su ti rekao da te mama kuhava. Bio interesantan, bio mi interesantan ovih par dana, vidim. Bokile beke. Svako polazi Bokice. Od sebe. Bokice. Ajde čujemo Dejana. Došao. A što je najgore, još veću kuru. Jesi bokile beke. Došao je sebi, ali u suštini, eto, opet razgovor sa Marijom, opet se pravi to što ne treba i opet će se Miljana vratiti Zoli i opet je produkt roditelja. Izvim Dejana, jedna rečenca. Ide, mene boli kurac, mjesec i po ima do kraja realitija. Ja ovdje idem da što bezbolnije završim do kraja realitija. Sve je moguće. Evo, sam ne obliči mi se. A me toliko ne zaboli kurac. Ne obliči mi se, neću ni ja tebi, ostavi me na miru. Znači, bitan je mjesec i po dana, ali nemoj me vređati, sve je moguće. Opet kažem, ja znaju gledalci čemu ja pričam. Znači, ništa me ne zanima, sve je moguće. Samo da izađemo odavde, živ i zdrav ako Bog da. I boli me kurac više za sve. Izvini. Da. U petak će već biti druga situacija. U nedelju će biti treća, tako da smatram da... Svi se prolazi kroz kuću i govori njemu, jao, kakav, znaš... Da, bio interesantan, komunicirao, sprovio se nasmeo, on ide tamo, ide vama. Naravno, pa vi ste od njega napravili debila, ne ja. Ne, ne ja. Ne ja, ja sam odmah pričala što sam se ja zaljubila. Samo ono što si imala seksa, vratila se njemu. Mislim da se drugare. Dobro. U suštini, žao mi je što se ovo dešava Miljani, što će opet morati negde, eto, čula se sa Marijom, pa Marija rekla, indirektno uslovila bez bebice, ne dolazi ili kako god, oni imaju njihov razgovor. Smatram da je to opet greška njenih roditelja za koje zna da u ovoj situaciji ona će se potruditi da ispoštuje njih, a neće moći zato što već u petak će da ide kod Zule. Mislim, to je moje mišljenje. Ali opet meni je Miljana draga, tako da ne mogu njoj, šta zameriti? Realno, rekao sam već ja i na intervju. Nisam udata. Pa da, šta zameriti? Ja kad sam pogodala, ja možda... Ne teraš ni jednog ni drugog, tako da što te briga? Normalno. Okej, pa ja mislim da Zola nije lud posle ovoga da se vrati Miljana. Pa kako, ne tjera ona nijednog... Idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Ajde, pa ću ja, moram odgovoriti na ovo, Dejanu. Samo nemoj da mi...